Dobro večer, drugari. Dobro došli u moj kanal. Poštovanje, kako ćete raditi? Nadam se da ste dobro. Naravno, prvo potrebe protrljati više puta, da se sva energija sjuri u ruke. Molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtčs na trovo.live. Također, dtčs, ako vam treba trener šaha, molim vas, kontaktirajte me na tase.net.hotmail.com. Nemojte mi zameriti, malo pre sam došao kući, sa ceo dan trči, žuri, guljuri. Hvala puno svima, za sve i na svemu, srce samo ovako, dimba, dimba, pozdrav za našeg Leona Lepomira, iz zemljače za volanom, samo teraj desnom stranom, ne prelazi na levu, također, pozdrav za sve naše drugare iz Media Planeta, ako želite da poručite, da pogledate, da možete naravno naručiti na mediaplanet.co.rs, 1000 planica za dečicu, pozdrav za Media Planet, također, pozdrav za naše drugare iz Fudeksa, ako želite da idete na planinu, reku, more, da obiđete celu Evropu, javite se meni, ja ću da spojim sa Fudeksom. Pozdrav za sve naše drugare iz Fudeksa, za volanom i paravolanom, samo čuješ. Nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, to dom ću svega, na dole u kafani. Moji drugovi, vino pili, pevaju, mene čekaju, čekaj, stani, gde ćeš, zemljače. Ej, zemljače, za volanom, samo teraj desnom stranom. Hvala puno svima, za sve. I na svemu od sveg srca što dolazite u moj kanal, pratite moj rad, što smo donijeli novo, što smo napravili saradnju, što ste podelili moj kanal i tako dalje, samo kaže, takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, đavole nemirni. Znači večeras će nekih pola sata, 40 minuta strima, mora da bude bežanija preko Ibarske, ujutru sustaje rano, drži prži put, nosi me, vodi me, idem preko zemlje Srbije, sutra uveče ću isto kasno dođem, ne verujem da će sutra biti strima. Samo da znaš, možemo da se govorim, ima, dogovorit ću ima se, ima dana, hvala ti puno zemljače, znači sutra uveče, ne znam, dogovorim, igrat ćemo, nije problem, hvala ti puno. Kako se zove, sutra isto ću, možda ću čak i kasnije nego sada, nemojte mi zameriti, možda sutra neće biti strima, ali da, da, ipak si stigao relativno brzo, malo vidi za tere vodi, da ideš na neki tur ili onako. Idem na put, zemljače, joj, čak i stan, idem preko Ibarske na rolovano, ujutru rano ustajem u 5, zemljače, i vraćam se u 9, 10, 11, 12, nije bitno, idem preko zemlje Srbije samo, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, znači nemojte mi zameriti, pa utorak nastavljamo, taj tog tjozde, to se spremite, ima da puca, sreda, četvrtak, petak i tako dalje. Dobro večer svima, dobro došao moj kanal, bacite drvi, kameni, sve što imate ili nemajte, čuvajte sve za sutra, znači čuvajte sve za sutra. Opet ustajem pred tebe, pa šta ti kažem, zemljače, upravo za vodovod radi. Dobro, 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 važi dogovoreno, važi dogovoreno. Dogovorit ćemo se, rekao sam dogovorit ćemo se, eti. Dogovorit ćemo se, dogovorit ćemo se, čujem još jednom, hvala puno svima, čitam poruke, dobro večer svima, nisam upalio stream, 200 ljudi na streamu, William, Soul Favor, i tako dalje, Ruža, Malini Magarinjo, Brane, Tekućica, Milošević, Dževad, i tako dalje, Brale, Nemanja, Lisko, Dragišaj, Čolić, tako dalje, dobro reći svima, kako ćete reći, dobro reći. Jel to Vojvodin ideš? Ma ide preko, imali neko slobodno mjesto za more u julu, vidjet ćemo, nemoj da skidam kajš. Gde si zemljače, dobro reći, kako ćete reći. Kad sam bio u gradu malo pre, mnogo fanove pritrčalo, iz čista mira sunce ti podivim, nisam mogao da se odbrinim, može slike, neki može. Pozdrav za sve moje fanove, gdje god da su, znači ono samo treba da doživite na vreme da rezervišem, nema što vidite dođe na red od GM-a i M-a, da, da, vidjet ćemo, rešit ćemo sve, znači pozdrav za sve drugare, fanove da kažemo, drugarice, fanove kako god, hvala vam puno, slikali smo se u Knezu, slikali smo se kod, na Terazijama, hvala puno svima za sve i na svemu, srce samo ovako, dimba, dimba, znači nadam se da sam vas i nasmijao, nadam se da sam vas nešto i naučio, nemojte mi zameriti, molim vas, malo dobro jurnjava, čekaj, stani preko Ibarske, što ima tu cokova, molim želim, pivo, znači rekao sam nekih 40 minuta strima, pošto moram da brišem, sunce li ti poljubim, pozdrav za sve ljude, pozdrav za sve ljude, poput mene, za onaj koji izdu iz treće smene, i tako dalje, eti. Na to, na autobusu Fudex, naravno, Fudex je ovde, to smo se složili, eti. Ej, evo me, moji stari drugovi, tako dalje, ništa. Ajme nekih 40 minuta, kokamo kokice, lični ili general, da šte si zemljače, eti. Magarinjo, eti, moj malini Magarinjo, kako si me malini Magarinjo? Znači, puzzle rush, moramo da rešimo, da kažemo, nekih 40 minuta, puzzle rush se stoje u tome. Koliko dugo stream? 40 minuta, znači mora da bude bežanija, ujutro sustaje mnogo rano, nemojte mi zameriti, tere vozi dalje,
idem preko zemlje Srbije. Znači, Puzzle Rush, imate, da kažemo, 5 minuta na satu da rešite što više primjera. Moj rekord je bio 49 na live streamu. Znači, ovde učimo i sve, da kažemo, ovde što naučimo, tamo negde da vi budete igrali vašu partiju, motivi, ideje, planovi, žrtva figure, slab kralj, matiranje kralja, oslobađanje polja, oslobađanje dijagonale, slab red, prvi, osmi, vezivanje, preopterećena figura, dirigovanje, dvojni udar, motiv odvlačenja, itd., itd. Znači, mnogo, da kažemo, nekih ideja, motiva, ovde učimo da vi tamo negde, kad budete igrali vašu partiju, kaže, evi, to sam vidio kod neke na kanala, još jednom, takni, polako se primakni, da, dogovoreno, vidjet ćemo, rekao sam, dogovoreno, jednog dana dogovorit ćemo se, Kri, Lazar i tako dalje, dobro večer svima, Matija došao na kanal, ajmo da neče, protiramo je malo, da bacimo, 40 minuta i mora padne bežanije, Mlade i došao na kanal, desim neče, prijatelju moj, koji su ti cipelice broj, matne slike, zemlječe, te ja dovatim, pa podešće vapa, pa da vidiš ti šta je matna slika, te ja dovatim, prijatelju, pa podešće vapa, pa da vidiš kako se razloči pita, čekaj, stani taksije, viš kako se kaže, ume samo da se dere pre podne, to su meni govorili, ti si ovakav, ti si onakav, ništa neće da bude od tebe, nemaj da brineš, ništa, zemlječe, dolazim, za sve one ljude koji su rekli, ništa neće da bude od mene, jednog dana dolazim i samo kaži, samo kaži, samo mi pokaži, samo traži, sve ću da ti dam, čak i stani, ovog zemljaka dovedem na more, alo zemljače, zovi Fudex, Fudex, prvi mi tamo karte, sunce ti poljubim, treba mi mnogo karate, opet promuku, pa šta ti pričam zemljače, promuku sam već 6-7 meseci, 8, 9, 10, 12, 15, čak i stani slabost prvog reda, mat po prvom redu, takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, džavole, izvini, ima pravo da peva me, čak i stani da ti dam jedan, samo da vidim kako dišeš i kako me Bog dao još jedan da ti dam, e posle da bude den ovakav, den ovakav, nešto ljudi govore da sam najgori od sve dece, možeš ju pravati, pazi da ti kaže neki nešto, ljudi govore da sam najgori od sve dece, pazi da ti kaže, možeš ju pravati, dobro, Fiat stilu vraćaju kilometra sa 100 na 10, pa dobro, zaboravio si 16, 17, 18, 19, 20. Nisam razumio šta to znači, ali nema veze, teraj vozi dalje. Znači, promukao sam zemljačinu mnogo meseci unazad, ali ovo, znaš kako se kaže, takni me, takni, polako se primakni, šak ti je prijatelju moj, koji su ti, šak ti je prijatelju, pa ne vreni ništa, vodit ću te na more, zemljače, dema i Fudex, sunce li mu podijelim, dema i Fudex, da odvedem ove ljude na more, pa kasnije zemljače, konobar, šta pije kafana, ja plaćam za sve, postao sam neko igrom sudbine, mnogo njih je reklo, ti si ovakav, ti si onakav, i ništa neće bude tebe, pa dobro, šta da radim, kad sam najgori od sve deca, ali pre podne, čekaj, stani, izađi na 5 minuta, znaš kako se kaže, izađi na 5 minuta, pruži ruku, to izađi, čekaj, stani, pojedem jednom sumski, podivim, ne, pa ne možeš tako igrati pre podne, pa čekaj, stani, bežanje kraj Beograda, vidi ovo je ti, ovaj zemljak se ne boji, šak ti je prijatelju moj, gde si zemljače, kako si, šta radiš, čak i stani bežanija kraj Beograda je. Ne znam da sam pričao za bežaniju kraj Beograda, ima i toga, prijatelju, kako ti sprečavaš ovde jednom Čičaglišića, kako ti prijatelju sprečavaš ovde jednom Čičaglišu, pojedem ovde, bacila je sve niz reku, mogao sam igrati futbal u Realu, žrtva topa za mat, a ja sam završio na moj, na YouTube kanalu, e, moj Dejane, e, moj Dejane, kako se kaže, e, moj Dejane, vidi ovo je ti, ovi zemljak se definitivno mene ne boje, zašto bi mi se boje, ko ću da go odvedem na more, 10 dana je, čekaj stani, 10 dana, čekaj stani, nemoj, pa mogu da vratim sudija, sunce ti poljubim, sudijsko mogu da vratim, pobegu mi u C-market, pobegu mi sudiju u C-market, nećeš više zemljače, kad ja budem dovatio, nećeš više, vidi ovo, vrati, napravio sam dve greške u deliću sekunde, pa šta je ovo sudija, sunce ti poljubim, sudijsko mogu da vratim, nema vraćanje zemljače, vidi ovo, good game sir, čekaj stani da sam pogrešio, pa šta je ovo ljudi, od ranog jutra me napadaju, kao da sam ne prijatelj, good game sir, good game sir, dobro večer svima, kako se trebite, nadam se da ste dobro, čekaj stani skakač G4 sa pretnjom, dana kad dva mat mora i bacit u džubreti, pa nisam pitao babu za remije, alo baba imam ponude remija, alo baba imam ponude remija, suce li ti poljubim, pojedem, pojedem, šak, pao mi na oči, topova 300 neće ti pomoći, da ne zaboravimo, pa nemojte, iako sam promukao, nemojte mi zameriti, mora da grmi na mom kanalu, sunce ti poljubim, mora da grmi, da puca, što bi naš narod rekao, ume samo da se dere, što bi naš narod rekao, ume samo da se dere,
Spretni me takni, polako se primakni, nižno dodirni, čekaj stani zakucu mi disk. Đavole, nemirni, izvini, oprosti, bo došli su mi gosti, zemlja, če, šah ti je prijatelja, nisam vidio. E što nisam vidio, no, nisam gledao, vidiš da sam propao, vidiš da sam propao, totalno sam propao, sunce te poljubim, good game sir. Ima li neki sok je? Sad ću ti kažem, šta imate od sokova? Pivo! Ali ono kod kompresora, ali ono kod kompresora, ako nije problem, sunce ti poljubim, sudijsko sviraj nešto, pa makar bi i penalet. Neće sudje da svirajet, ko se s nama druži, taksi, taksi, razvuci tu pitu, ma ide taksista prijatelju. Ko se s nama druži, život mu je duži, ko sa nama pije, dosadno mu nije, eno dole, čekaj stani jedan da ti dam, samo da vidim kako dišeš je. U, lepo, uterteriši tamo, maca dva lovca, uterteriši, treba da pišeš je. Čekaj stani, ej da te pitam, slabost prvog reda, mat po prvom redu. Molim, ne izgledaš uplate, a taksista što će da krene, to izgleda prijatelju tebe ne zanima, eti. A to tebe izgleda prijatelju moj dobri ne zanima, što će taksi, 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 vidi ovo, eti. Vidi što nalazi čovjek je. Čekaj stani, ma taksista prijatelju, ma taksista, eti. Ima neko gdje taksi je, čekaj stani, moram da zovem taksi. Čekaj stani, jedna lepa matna slika. Molim, ne izgledaš uplate. Slabost osmog reda, mat po osmom redu, eti. Ivković je došao kao, Marko je došao kao, gde si zemljače? Prijatelju, kako me Bog dao, ti dam ja jedan, samo vidim kako dišeš pa da se dogovorimo, eti. Kako se smijemo i malini magarinjo? Nijemo i malini magarinjo. Suce li ima magarinjosto? Kako se smijemo i malini magarinjo? Daj da rešimo to. Svetozar je došao kao, gde si zemljače? Sunce ti zemljačko? Čekaj stani, ej da te pitam, koji je to ritam? Tako je, prijatelju. Slabost prvog reda, mat po prvom redu, teri vozi dalje, eti. Pa ne vidim, žrtva dana za mat, ujedna lepo, utefteriši tamo. Suce ti ne utefterisano, vidi ovo, eti. Ti dam jedan, još jedan kako me Bog dao, dao me Bog za neke pozicije, pazi. Dao me Bog za neke pozicije, slabost prvog reda, mat po prvom redu. Čekaj stani, ej da te pitam, koji je to ritam? Ej, to je ritam, ko se s nama druži, život mu je duži, šah, šah, šah. Prijatelju, koliko šahova mogu da ti dam prepodne, izgleda mnogo, veruj mi, eti. Veruj mi, tako mi ludi, joj, pusti cecu, tako mi ludo trebaš, ali reči dve, izvini, imam pravo da pevam, je, i staj mi oprosti, izvini, imam pravo da pevam, z, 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 je došao kao, da si zemljač, vidi ovo je ti, vidi se nalaze ljudi do liči sekunde, koji su naši ovdje za početak, tamo, vamo, pa vratim se, odem gore pa se vratim dole, imam šagat jedan prijatelj, ne samo kako dišiš, mi pojedemo ovdje, ili L6, si idem top D7, vidim se će ti igraš, oprosti, izvini, nisam video. 10 bali došlo kao, gde si zemljač, čak i stani idem po taksi, čak i stani prijatelju moj odo po taksi, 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 kupit ću ti bela kola i u njima sveta pola, tri kuće velike, veće od Amerike, imam pravo da pevam ljudi, ljudi ali imam pravo da pevam pre podne, ljudi će zemlja gdje zvuče jedno 32 dame ovde, a ja nemam šta da igram, a ja nemam šta da igram, vidi ovo, eto, i zvuče zemlja jedno 32 dame, a ja nemam potez, e, moj DNA, eto. Kako se kaže, e, moj Dene, šah ti je prijatelj ovdje jedan, nema mata za 3 sata. Kako da ga odvede na more, šah, pomeri se kao da se ništa nije desilo. Stvarno ume samo da se derajete. Znaš kako se kaže, ume samo da se derajete. Nevjerovatan čovjek. Ovo je stvarno za rubriku, verovali li ne, pazi. Ovo je, pa tako je prijatelj, uđi u pešačku. Deki kupio stila bar kilometara, pa dobro, ne možeš tako govoriti, prepodne. Sunce ti prepodne, ne možeš tako vidi ovo lepa matna slika. Čovjek sa stilom, znači. Čovjek sa stilom, a se utefterisa tamo, sunce ti poljubim na utefterisama. Vidi ovo, da mi jedan kako me Bog dao, ili prijatelj da mu ti ja dam jedan kako me Bog dao. Dobro, izvini, pitao se me. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta, za još dva života i ljubavi, 200. Gde ćeš je? Koji su naši sunce ti poljubim? Čekaj, stani, izaći zemlja gdje me vodi na more, tu pa tu, a? Ili prijatelj, tu pa tu. Dobro, izvini, šalje sam se, oprosti, izvini, ne vidim, et. Pa ne vidim, zemljače, čekaj, stani, žrtva dame. Pojedem, pojedem. To B4, pojedeš, šah, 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 nikom ništa, ume samo da se dere. Kako bi rekao naš narod, ume samo da se dere. Čekaj, stani polako, šta ćeš ti prijatelj da igraš novo ovdje, treba mi za novine. Kako ti prijatelj braniš tu poziciju, da li je moguće, pa sudio sad si našao da sviraš. Sunce ti podivim srdičko, good game sir. Nikola je došao kao, gde si zemljač, nisam vidio to B3. Priznajem, nisam vidio to B3, a ješto nisam vidio, nego nisam gledao. Čekaj, stani mali ožedani. Vidi ovo, ne vidim kakav će sada vidim. Stvarno sam ostario. Ostario sam, sunce ti poljubim, ne vidim me. Good game, sir, to smo se složili. Good game, sir. Čekaj, stani, pojedem, pojedem i na kraju žrtva dam i mat. E, moji DNA. Ostario sam, ne vredi, ostario sam. Ne vredi, ostario sam, vidio sam propao totalno. Priča se da, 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 hoće, da. Pa dobro, dogovorim, možete napravimo neku saradnju, zemljače.
Možda napravimo neku saradnju da kokamo kokice, kokice! Ne znam šta se priča, ko priča, zašto priča i tako dalje. Ne znam ko kaže, daj da vidimo ko je taj, zovi ga da popijemo pivo! Šta ima to cokova? Pa veliko pivo, zemljače, dve litre. Vidi ovo, šak ti je prijatelj ovdje jedan, kako me Bog dao. Vidi ovo, šta je ovo, koji su naši ovdje, sunce ti pa vidim. Čekaj, stani polako, koji su naši ovdje? Čekaj, stani, ej, da te pitam, da ti me takni, polako se. Joj, zaboravio sam. Čik, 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 pogodi šta mi treba, šta mi godi. Pa bela lađa, pa i bela vila, utefteriši tamo. Vidi ovo, šak, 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 šak. Nema mata za 3 sata, sunce ti paljivim. Šta nego ima da pobegne preko Iberske na rolovana. Šak ti je prijatelj? Vidi, nisam vidio. A isto nisam vidio, nisam gledao, sunce ti paljivim. Pa gdje gledaš, gdje ne? Šta misliš da igraš sa fanovima jedan na minut da te vodimo na ćevape? Da me vodite na ćevape. Onda igramo po 10 ćevape. Zemljače, onda igramo po 10 ćevape. Pazi šta si tražio, vidi. Darkon je došao kada, gdje si zemljače? Pazi, da igramo sa fanovima na po 1 minut. Prijatelj, da si siguran doći da igraš sa mnom na 1 minut, je. Nemoj, znaš, ono, znaš, ako imaš herca, pokloni mi bundu od nerca. Vidi ovo, vidi. Koji su naši, su, pojedem topom, pojedem damom, čime pojesti, nikad nisam znao. Znaš kako oni kaže, nikad nisam znao neke pozicije. Šta ti je, prijatelj? E, čekaj, stani, izvini, oprosti, došli su mi gosti, znaš, zatvorim dijagonalo. Molim, meni da biš uplati. Lako da mi odbiješ uplati, daj mi 10% na platu. Vidi ovo, slabost 8. reda, mat po 8. redu. Da, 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 ti si žena ta, zbog koje ću poludeti ja. Izvini, imam pravo da pevam, je. Oprosti, izvini, ali imam pravo da pevam, je. Sudija, mogu da pevam, je. Kaže, ne znam, neko je skoro napisao, kaže, šak se Dejan igra u tišini, pa možda to uživo, je. Ovdje imam pravo da pevam, zemljače, vidi šta mi rade. Joj, šta mi radi, joj, šta mi radi. Slabost prvog reda, mat po prvom redu. Slabost osmog reda, mat po osmom redu. Utefteriši tamo, je. Lepa, vidi ovo, je. Grit, niko ništa. I šah i dvojni udar, dobro, izvini, nisam vidio. Oprosti, izvini, nisam vidio. Oprosti, izvini, ba ne vidim, vidiš da sam propao, zemljače, ne vidim. De, čekaj, stani jedan dok si u kafani. Slabost prvog reda, mat po prvom redu, eti. Pa dve litre, zemljače, dve litre, to veliko pivo. Čekaj, stani, ej, da te pitam. Čekaj, stani, žrtva za mat, lepa je. Lovar je došao kanal, Nikola je došao kanal, gde si zemljače? Čekaj, stani, žrtva dame, kako se smijemo i malini magarinje? Nije, imaj malini magarinjo, sucili imaj magarinjesto, čekaj, stani, jedna lepa. I te vteriši tamo, pa samo tu imamo šansu, ako ima kakva partija na 30 sekundi, bilo bi idealno. Pa ne možeš tako govoriti na mom kanalu, pre podne. Vidi ovo, eti, vidi šta nađe čovjek je. Čekaj, stani, hoće da im odvede na more, ti mi pričaš o 10 ćevapa. Sad si našao da me zoveš na ćevape. Čekaj, stani, kaže čovjek, tu imamo šansu. Kakvu šansu imaš, prijatelj, da plafon napadne. Vidi ovo, pojedem ovdje, D4, pojede. Ovo se, prijatelj, definitivno partijica neće završiti sa Renijem. D4, pojedeš. Čekaj, što mi, ne, pa ne možeš. Sudija, mogu da vrati me. Pa sudija, nije fair, daj mi Bože jedan dan da budem Schumacher. Zamisli ti to, novinari, fanovi, reklame, pa drži, pa prži, pa preko Ibarske, joj, sunce ti, čekaj, što mi, što je ovo? Čekaj, stani, jedna lepa matna slika. U tefteriši tamo, sudija, jedna lepa matna slika. Prijatelju, visibaba.com. Vidi ovo, eti. Vidi što nalaze ljudi u sekundi. Šta da odigram? Čekaj. Tamo, ovamo, gore, dole, nikom ništa. Čekaj, stani, ali ovdje visine. Imam. Lepotica grada. Čekaj, stani, da promenimo celo tablo. Čekaj, kako se kaže žrtva topa za mat, je? Kako se kaže, prijatelju, žrtva topa za mat? De? Čekaj, da te pitam, koji je to ritam? Tu? Pojede ovdje, on nije fair, prijatelj. Čekaj, stani, idu dvojice i milojice. Uprosti, izvini, idu dvojice, ma dvojice i milojice. Molim, šah tu pa tamo, ili prijatelj, šah tamo pa vamo. Šah tu i mat ne sad, ulepe. Utefteriši tamo je. Piši tamo, sudija, treba da pišeš. Vidi ovo, eti. Vidi što nalaze ljudi u sekundi. Kako da ga ja ovog mog prijatelja odvedem na more? Čekaj, stani, prijatelju, kako da ga odvedem na more? Skakače četiri, visi baba ovdje. Ova se, prijatelju, definitivno neće završiti sa Remijem. Pa još sad ti deki kaže. Sad si našao da sviraš, sunce ti poljubi me, tere lozi dalje, veti. Sad si našao da sviraš. Ovdje što visi nema veze. Mogu da vratim. Sunce ti poljubim, sudijsko, mogu da vratim me. Isto oni odošli dvojice milojice na vrata. Vidi ovo, šah. Ti dam ja jedan kako me Bog dao. Jedan, vidim samo kako dišeš. Još jedan je, tere lozi dalje, veti. Znaš kako se kaže, ma tere lozi dalje, veti. Vidi ovo, veti. Gricko i Micko, nema ništa od Gricka i Micka. Čekaj, stani, vrati se, nemoj. Good game, sir, good game, pada zastavica. E, moji Dejane,
ostario si me, vredi, ostario sam, sunce ti paljivim, ostario sam, nekad sam u deliću sekunde da kažeš, rešavao neke primere, sad vidiš što mi treba minut, dva, tri, pet, evo ga još jedan zemljak, evo ga još jedan zemljak koji, znaš, stani da ga, samo metal da radi, izveni, prije ti da smo, ovdje smo se šalimo, družimo, zezamo, bez vređenja, to smo se zložili, vidite. To smo se složili, prijatelju, ne moraš da me vređiš, molim te, odmah metla radi, znaš da imam tešku ruku, odmah metla radi, pivo, odmah prijatelju metla radi, pa ti dokazuj do sutra, vidite. Zamisli da meni čovjek kaže, e, ovo je ono, a kakav si ti antipožarni aran, pa ne možeš tako govoriti, zemljači, ne možeš tako govoriti, sunce ti poljevi meti. Ne možeš tako govoriti, ja probudio nekog, pa nikog nisam probudio, ti ne možeš tako govoriti. Good game, sir, good game. Dobro večer svima, rešavamo na chess.com, puzzle rush, da kažemo za 5 minuta da rešite što više primjera, mnogo da kažemo ideja, planova, motiva. Ovdje učimo da vi tamo negde kad budete igrali, da kažemo možda primijenite još, to sam vidio kod neke na kanali, tako dalje i tako dalje. Pa nemoj, čekaj stani vidiš da sam pogrešio, sunce ti poljivim, vidiš da sam pogrešio, rudnjak je došao na kanal, gde si zemljače, ej zemljače, za volanom, samo teraj, čekaj stani jedan dok si u kafani, pozdrav zemljače, pozdrav, čekaj stani, vidiš da me napadaju sa svih strana, sunce ti poljivim, klasik je došao na kanal, gde si zemljače, gde si sunce ti poljivim, vidi ovo, čekaj stani, slabost prvog reda, mat po prvom redu, slabost osmog reda, mat po osmom redu, trebao je zaljeti, a samo da pitam babu. Oprosti, izvini, samo da pitam babu, izvini, tu je baba, alo baba, imam ponudu remija, samo da pitam babu, znaš kako se kaže, oprosti, izvini, ali samo da pitam babu, koliko ište kokice, ma ovde, ko ovde se, koliko kokice, prijatelji, dan i noć, ovde se radi kod dragstori, vidi ovo je, slabost prvog reda, mat po prvom redu, čekaj, stani polako, stavit ću mi zvoni za poruku, njih, pa nek padne plafon, zove babu, ma ne, paće plafon, prijatelj, ma paće plafonjerka, paće, prijatelj, moj dobri Rolex. Ne volim narode, još malo pa nestalo, 3 za 100, 4 za 200. Šta je ovo, sunce ti poljim, koji su naši? Čekaj stani F7 u tikvu, baci tu džubre, eti. Kao li se Magnuson je došao kao, gde si zemljače, prijatelju, ovdje visi baba, ili prijatelj, ovdje visi baba, treni za novine. Novine, šah ti je, prijatelju moj, dobro, i pomerim se, tere vozi dalje, eti. FB Chess, pozdrav za sve ljude, rekao sam, pozdrav za sve ljude, to smo se složili. Doći. Visi tu, šta je ovo, sunce ti poljubim? Cela tabla visi, čekaj stani, kako se smijemo i malini magarinjo, treni za novine. Ljudi, kako se smijemo i malini magarinjo, treni za novine. Čekaj stani tamo, čekaj stani tu, ima neki mat ovdje. Jeli prijatelju, mogu da te odvedem ja na more 10 dana, eti. Da li prijatelju, mogu da te odvedem na more 10 dana? Čekaj stani, šah ti jedan odavde. Pozdrav za sve ljude, to smo se složili. Pozdrav za sve ljude, teraj vozi dalje, znaš kako se kažemo, teraj vozi dalje. Prijatelju, šah ti ovdje jedan, samo da vidim kako dišiš. Čekaj stani dvojni udar, izvini, nisam vidio, eti. Otvaraj klub na česu, kako da ga otvorim, eti. Mogu samo račun u banci da otvorim, eti. Prijatelju, mogu samo račun u banci da otvorim, ako nije problem. Čekaj stani, vidi šta sam radio, sunce ti poljubim, eti. Vidiš šta sam uradio, pojedem slabost prvog reda, eti. Znači, nevjerovatno je, ovo je stvarno za rubriku verovali ne, pazi. Ceo dan gužva, ceo dan frka, ne mogu do 40, sunce ti poljubim ne dođem, a nema šanse. Klub penzionera, pa dobro, eto, u tefterisi ću tamo, nemoj da brineš. Hvala ti puno, za inače, dobra ideja. Klub penzionera, eti. Dete čest. Hvala ti, zemljače, na savjetu ti hvala. Hvala ti, moji dobri zemljače, na savjetu. Otvori DNA klub penzionera. Može, to si upravo, možda je vreme stvarno dodem da prodem kokicu knezu. Ali možda je stvarno, prijatelju, moji dobri, vreme dodem da prodem kokicu knezu. Jovan Čes je došao na kanal. Gde si, zemljače? Stvarno je vreme da odem u knez Mihajlov da prodem kokice. Ne volim narodne na kokice, eti. Tako dalje. Čekaj, stavim šake, prijatelju. Vidi ovo, eti. Čovjek se definitivno mene ne boji. Zašto bi mi se bojao, prijatelj, kad ću da te vodim na more? Si gledam Magnus? Pa nisam, prijatelj, pa kada gledam? Malo pre sam došao kući, kada gledam? Sunce ti poljubim, nemam ja vremena za gledanje, ovdje se radi. Puzzle rush, prijatelj. Ovo ti je, prijatelj, puzzle rush. Imaš 5 minuta da rešiš što više primjera. A da kažemo, kad je puzzle survival, tu ima neograničeno vremena. Kažu da nisam, da, pomeni meni, pa dobro, šta sad? Ne možeš tako govoriti, na mom kanalu sunce ti poljubim,
da ja budem dovatio pa ćeš ti da vidiš sa podešće vapa, čekaj stani ovde da mu dam jedan šahije. Pa dobro, nisam vidio je. Viš kako se kaže zemljače, a što vidi ovaj, pa čekaj, stani, napadaj me sa svih strana, novinari, fanovi, nude, traže, čekaj, stani, polako je, pa kakve veze ima zemljače, nisam vidio, mogu sudi da vratim, sudca ti poljubim, sudisko, nema vraćanja ovde, a ovaj sudija me ubije, nevjerovatno, ne mogu da vratim poteze, nevjerovatno, ovo je stvarno za rubriku, verovali li ne, da, čekaj, stani, šah, pa mi na oči, i topova 300, neće, čekaj, stani, jedna lepa, utrifteriši tamo jedna lepa, utrifteriši tamo dve lepe, lepa je ko sana, ima i stan, ja gledam, ima stan, kod Vuka sunca ti poljubim, velika stančuga, 100 kvadrata, minimum, može 150, čekaj, stani, šah ti, prijatelj, vidi ovo, pobeže čovjek preko Ibarske na rolovano, eti, gde ćeš sunca ti poljubim, gde ćeš je, evo me moji stari drugovi, čekaj stani matna slika, Stefan Dušan je došao na kanal, gde si zemljače sunca ti poljebim, kako si, šta radiš, čekaj stani ovde jedan dvin kako dišeš, evo lepa jedna matna slika, čekaj stani slabost prvog reda, mat po prvom redu je, čekaj stani žrtva dame za mat, utrifteriši tamo žrtva dame za mat, molim, meni da biš uplati, vidi ovo, ovde se jede ko na slavi sunca ti poljebim, si vidio pa toljka, nisam, čekaj stani, žrtva topa za mat. Znaš kako se kaže, nosi me, vodi me, ne pitam kuda, čini šta hoćeš, razvuci pitu, dobro, izvini, ne vidi me, sudija mogu da vratim, napravit će klub, da, ma napravi zemljače, ma napravi zemljače, takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, vidi ga čovečuljak šta je video, vidi ga čovečuljak šta je video, ima i toga, pa vidiš da ima i toga, vidiš da me napadaju sa svih strana, čekaj šak ti jedan prijatelj moj, Aleksa je došao na kanal, gde si zemljače, čekaj stani ovdje ću da te vodim na more zemljače, alo Fudex, daj mi, čekaj stani žrtva, daj me za mat, tu jedna lepa, utrifteriši tamo jedna lepa, čekaj stani, oči i oči da bude lepa, pazi, sve su lepe, sunce ti poljubim, čekaj stani, sve su lepe, BB3 došao, ajde, ima nas minimum 100, znači za 100 ćevapa i 2 litre piva je, pa malo nas ima, malo, ma napravi klub igrama arenu svaki dan, kako da napravim, znači, samo kaži, samo mi pokaži, čekaj stani polako, vidiš da sam u problemu, vidiš da će zemljak da me vodi na more, a ti si sad naši mi pričaš o ćevapima, čekaj stani, sad si zemljače moj dobri naša da mi pričaš o ćevapima, a meni ovde tabla gori, čekaj stani, zapalio sam tablu, pa pojedi dene džabe, sunce ti poljubim, pojedi dene džabe, vidi ovo, ovo se prijatelju partijica, definitivno neće završiti sa Remijem, Gričko i Micko i nikom ništa. Če prijatelju plafonirke da padne ovde. Tako je prijatelj da uzmi nešto, daj mi šansu. Evo sad ću mora, evo zemljače sad, pa idemo. Čekaj stani ovde, jedan prijatelj ovde, ili šah ovde. Čekaj stani prijatelj šah ovde, uveži se. Tako je prijatelj, veži se. Na svoj prvi otvoriš klub Kibicera, dobro, Cugir Master Šankal, dobro dogovoreno, naći ćemo nekako sunce li vam poljubim. SC4, ko pojede dama je 3 mat, jedna lepa, utrifteriši tamo. Da, ti si žena ta zbog koje ću poludeti ja, de, gde ćeš tom davom sunce ti poljubim, vidi ovo je ti, vidiš te naša čovjek, nemam de kako me Bog dao šak da mu dam je, čekaj stani kako me Bog dao, nemam de šak da mu dam je, Cugir, Leon Lime 5, hvala ti zemljače moj dobre na tome, hvala ti, čekaj stani vidiš da sam u problemu, vidiš da čovjek razvuko pituje, nemoj, pa vrati DNA lovca nazad, good game, da li je ovo moguće, napadaj me sa svih strana, pa dobro, super, blago njemu, čekaj stani, pojedem, znaš kako se kaže, pojedem i nikom ništa, čekaj stani, izvini, žena sam, mali žena, pivo, vidi ovo, visi baba, visi cala tabla, sunce moji, poljubi me ovde i dvojica, odoše dvojica i melojica na vrat, dobro večer svima, dobro došao moj kanal, kako se stradite se, dobro, šta ima na ovo, šta se dešava, priđem i bacu tu džubre, ulepa, sunce ti, poljubim, lepa, ajmo dalje, tere voć dalje, ne vredi, mora protrenati ovaj, ne vredi, napadaj me sa svih strana, mora da naš, radit će metla zemljače, radit će metle, ne znam da sam pričao za metle, kupio sam skoro metlu jednu, mora da radim metle, čekaj stani šati prijatelju, čekaj stani slabost prvog reda, mat po prvom redu, tere voć dalje, halo, da li ima nekog tamo, halo, da li ima nekog tamo, znaš kako se kaže, halo, da li ima nekog tamo, čekaj stani tere voć dalje, Deki, mislim da te niko nikad nije pitao jako ozbiljno pitanje, šta više voli, ćevap ili rolovano?
Zemljače, to si sad pitao još par puta i nikad više. rolovano, zemljače. Zemljače, rolovano. To si sad prijatelju pitao još par puta i nikad više. Šak ti je prijatelju. Prijatelju moj, koje su ti cipelice broj? Izvini, koje su ti cipelice broj? Treba mi za novine. Čekaj, stani Gricko. Još jedan Gricko je. Čekaj, stani Gricko, slabost osmom reda, mat po osmom redu. Šta je ovo, sunce ti poljubim, čekaj, stani, idem po taksi. Pozdrav, zemljače, pozdrav za Banja Luku, pozdrav za sve ljude. Konobar, gde je to pivo, sunce ti poljubim, mali je žedan, u lepa matna slika, u Magarinjo. Sa Magarinjom matiram najbržu gradu, šah, matna slika je. Imate li pivo? Imamo, onda mi donesite. Pa, dobro, vidi ovo je. Čekaj, stani, gde ćeš ti s tom damom? Prijatelju, treba mi za novine. Gde ćeš ti sa tom damom, treba mi za novine? Tako je, prijatelju, to stani. Pa, gde si ranije bio? Vidi ovo je. Čovjek se definitivno mene ne boji. Gric. Hoće ovdje da padne Gricko i Micko je. 91 je došao kao, gde si zemljače? Visi baba tu. Čekaj, stani, visi baba ovde, cela tabla visi. Šaki, prijatelju, ovde će bude jedna lepa matna slika, tere vozi dalje. Kako se smijemo, imali ni Magarinju? Nijemo, imali ni Magarinju. Sunce li ima Magarinjasto? Čekaj, stani, šaki, prijatelju, još jedan kako me Bog dao. Šta imate od sokova? Veliko pivo, zemljače, i to 2 litra, i to ono kod kompresora. Vidi ovo, šah. Čekaj, šaki, prijatelji, G4-ica, u, jedna lepa matna slika. Utefteriši tamo, sudija. Pobjegao si mi u C-market prošli put, sudija, nećeš više, sunce ti poljubim, sudijsko. Vidi ovo, koji su naši ovdje? Čekaj, stani, idem po taksi, taksi. Nemojte, molim vas, reklamirati na mom kanalu Radit će metla, još jednom ponavljam. Znači, još jednom, sam vas lepo zamolio, kao čovjek čoveka, nemojte reklamirati na mom kanalu Radit će metla. Mislim, ako nije problem, znači, samo kažem, nemojte reklamirati na mom kanalu Radit će metla. Samo kažem, ne posle da bude, znaš, nisu mi javili zašto je tako, ovako i tako dalje. Čekaj, stani, pojedem ovde, tere vozi dalje. Ne, samo kažem, nemoj posle da bude, nisu mi javili, znaš već kako se kaže. Nemoj posle, prijatelj, da bude, nisu mi javili, znaš, oprosti, izvini, good game, sir. I samo posle da bude, znaš, nisu mi javili, znaš, i tako dalje. Oprosti, izvini. Vidi ovo, Damahajan, šah i mat, lepa matna slika, nisam vidio, nego nisam gledao, tere vozi dalje, good game, sir. Hvala ljudi, da li ste tu, šta se dešava, šta ima na ovo, 200 ljudi na streamu, sunce li vam poljubim, čekaj, stani, vidim koliko radim, moram da brišem, ne vredi, znači gužvi sam, ovi dana sam streamovo, može da kažeš još pola sata, nije problem, jedan dan, 5 sati, 1, 4, 1, 3, jedan dan, 5 i 2 puta, 2 dana po 4, onako baš se vidi da, znaš, treba malo što kaže, dići ručno, odmoriti malo, znaš, svaki dan, rad, i onda malo mora da se odmori, malo mora, znaš, da bude takni, polako se primakni, idem preko zemlje Srbije, dođi kod nekija zemljače, slabost osmog reda, mat po osmom redu, čekaj, stani, džabe figure, vidi ovo, čekaj, stani, matna slika je, znaš kako se kaže, čekaj, stani, slabost osmog reda, mat po osmom redu, tere vozi dalje. Slabost prvog reda, mat po prvom redu, ujedna lepa je. Još jedna lepa, utefteriši tamo. Gde te sudije da utefteriše ove pobjede, sunce li mu poljubim, sudijsko? Čekaj, stani, jedna slabost osmog reda, mat po osmom redu, slabost prvog reda, mat po prvom redu. Takni me, takni, polako se primakni, nežno dodirni, djavole, izvini, imam pravo da pevam. Hvala ljudi, da li ste tu? Šta se dešava? Nešto je mnogo, da kažemo, čet, miran večeras je. Možda što smo kasno počeli. Možda sam kasno prijatelju počeo, možda sam trebao da počnem u 12. Možda sam prijatelju trebao da počnem u 12. Možda u 1. Vidi ovo, gde ćeš ti prijatelju s tom damom? Skakače 4. Pojedeš i pojede male 5. Koji su naši tu, sunce ti poljubim? Čekaj, stani, koji su naši? Boje, ćevape smemo da reklamiramo, to sme, vrati. To smeš od samo pre podne. Pazi, to samo pre podne, ako nije naš. Čekaj, stani, ako nije problem, vidi ovo, vidi. Nikad nisam zgao s koje strane treba dati šahije. Prijatelji, visiš ovde, LF5, preopterećena figura, oprosti, izvini, nisam vidio, zemljač. Šah ti je, prijatelj, ako pojedeš, izađi na 5 minuta. Pa nemaš kada čitati chat, pa imam,
kao što vidiš, imam vremena i da čitam chat i da, znaš, da radim etmanje. Imam vremena, zemljače, da odem na podešće vapa ako treba. Kad igraš na minut, kad igraš minut i puzzle, nema nas, pa dobro, šta sad je problem? Čekaj, stani, da, čekaj, stani, zemljače, ništa loše nisam rekao, jed. Slobodin je došao kao, gde si zemljače, sunce ti zemaljsko? Čekaj, stani, vidiš da zemljak me napao, zemljak me napao, čekaj, stani, razvuci pitu. Čekaj, stani, razvuci pitu, dobro, izvini, nisam video. Oprosti, izvini, nisam video. Vidi ovo, visibaba.com, gde ćeš sunce ti poljubim? Vidi ovo, koji su naši, čekaj, stani, pojedem jedan, figura više, tere, vozi dalje, čekaj, stani, pojedem ovdje, prijatelj, ova se partica, definitivno neće završiti sa Remijem, ovdje se prijatelj, jede ko naslavi, dođi kod Eki, pozdrav za inače, pa kasnim, idem preko Ibarske, pa gužva, pa haos, pa drži vodu, pa kupujem karte, pa kupujem kese, navali narode, pa kasnim, pa radim kao dragstor, za inače, kao dragstor radim, radim danju, radim noću, zemljače, radim po ceo dan, zemljače, moraš da me razumeš. Ja pišem, ali ne vredi. Pa kasnim, zemljače, sada da ti kažem, vidiš da kasnim, nemoj samo da mi odbiješ oplate. Molim te, nemoj da mi odbiješ oplate, zemljače, toksista. Čekaj stani, idem po taksi. Ja pričam, ne vredi pričati. Vidi ovo, čekaj stani da pojedem ovde jednom. Šta ti je prijatelj, još jedan kako me Bog dao. Vidi ovo, a taksista nikom ništa. Ovi zemljak se definitivno ne boji. Čekaj, pojedem jednu. Taksi, a još jedan taksi. Čekaj, stani, žrtva, daj me za mat. U, jedna lepa je. Čekaj, stani, polako, samo, znaš, da me nadvede na more. Čekaj, stani, jedna lepotica grada je. Čekaj, stani, još jedan da bude lepo je. Čekaj, stani, dve lepe, utefteriš i tamo dve lepe. Good game, sir. Molim, LF3, top F3. Top F3, pojedeš i baci to u džubre zemljač. Čekaj, stani da se prepakujem, znaš kako se kaže, čekaj, stani, gde ćeš je? Vidi ovaj, šak ti je tu prijatelj, staneš tu i nikom ništa, šak ti je tu prijatelj, gde ćeš da staneš? A ovde? Pa izvini, ne vidim. E, moj DNA, gde gledaš je? Šak ti je prijatelj, nije ti ništa. Čekaj, stani, pojedem jednom i kad pojedeš, čekaj, stani, ovo se neće završiti remijem. I stani sunce ti poljubim, ovo se definitivno neće završiti sa remijem, taksi, et. Ne meni je došlo kao, gde si zemljače, top F6 gričko i micko, top F6 ili top F7, i na top F7 dama C5, i na dama E6 u tikvu, top F7, dama C5, ali ima top F1 među potese, ima zemljak top F1 među potese, čak i stani top F7 i E6 u tikvu, top F7 i E6 u tikvu, da li to mogu da igram? Ne, pa je šest odmah, dene. Pa mogu da vratim, sunce ti poljubim, sudisko, mogu da vratim, vidi ovo je te. Ne nalaze ljudi ove ideje, to mi nikad neće biti jasno, iskreno. Gde ovi ljudi nalaze ove ideje? Čekaj stani, pojedem ovde jednom, ete. Šah, pomeri se, nikom ništa. A šah, šah tu, prijatelj. Šah tu i ni opet nikom ništa. Šta je ovo, sunce ti poljubim, good game, sir. Deki, gledao sam, da, slučajte naše, kažem, mogu da se koncentriš na partiju koliko priče. Pa nije ti bitno, zemljače, bitno ti je da vidiš ideju. Znači, bitno ti je, prijatelj, da vidiš ideju, to ti je vrlo bitno. A to da li ja pričam ili ćutim, veruj mi, totalno nebitno. Ako ti ja pokažem, objasnim ideju, gde ćeš više od toga, sunce ti poljubim. To je motiv, to se zove motivi, ideje, planovi, zemljače. Motivi, ideje, planovi. Šah, vidi ovo, nisam vidio. A što nisam vidio, nego nisam gledao. Znači, šah ti je, prijatelju, šah ti je i pade dama po dijagonali. Good game, sir, good game. Mnogo lepe primjeri večeras. Šta je ovo, sunce ti poljubim? Šta je ovo, DNS, sunce ti poljubim? Izvini, mali žena. Pivo! Čekaj, stani. Ej, da te pitam, koji je to ritam? Čekaj, stani, nisam rešavao ovo davno, pa vas sam mali zaboravio neke pozicije. Čekaj, stani, polako je. Šah ti je, prijatelj, slabost prvog reda, mat po prvom redu. Čekaj, stani, slabost osmog reda, mat po osmom redu. Da, čekaj, stani, valjda ima mate, valjda prijatelj ima mate, ma nema mate za 3 sata, jedna lepa je, utefteriš i tamo dve lepe, sve su lepe, pazi, i koji izgubim i koji dobijem, sve su lepe, prijatelj, ovo i vidi ovaj, da li je ovo moguće, DNA, sunce ti poljubim, da li je moguće, brati, pa da li je moguće, Opet dajem kod crveni krst, sunce ti poljubim, opet sam postao crveni krst. Čekaj, stani ovog zemljaka da odvedem na more.
Opet dajem kao crveni krst, sunce ti poljevi mi ti. Hvala ljudi, da li ste tu sad zdešao, šta ima na ovo? Nešto je stvarno miran čet večeras, ne znam zašto. Pazi da ti kažem iskreno, ne znam zašto je miran čet. Možda zašto sam sigurno sam kasno počeo, pa zato je, možda zato je. Čekaj, znaš kako se kaže, teraj vozi dalje, prijatelj. Znaš kako se kaže, teraj vozi dalje, ti. Znaš kako se kaže, teraj vozi dalje, šak ti je prijatelj, nije ti ništa. Skakač E3, ako pojedeš, top D2, ulepa. Ulepa, teraj vozi dalje, ulepa. SF6 i B4, pade magarinje na sred tablete. Visiš tu, slabo s osmom redu, mat po osmom redu. Tako je, prijatelju, gde ćeš ti sa ovime? Treba mi za novine. Gde ćeš ti, prijatelju, sa topom? Pa izvini, treba mi za novine, novine, tako je, prijatelju, teraj. Ide li neka partija poslije, samo puzzle, zemljače. Ovih dana sam mnogo igrao, zemljače, moji dobri, ovih dana sam igrao mnogo zemljače. Što protiv velemajstora, što protiv fanova, što protiv celog sveta i tako dalje. Vere mi, ovih dana smo igrali mnogo zemljače. Čekaj, stani da mu dam jedan nikako diše. Čekaj, stani da mu dam jedan i topka sedam lepotica grada. Topka sedam lepotica grada. Oprosti, izvini, u srcu mi mesta. Čekaj, stani lepotica grada. Čekaj, stani lepotica grada. Čekaj, stani šah, šah, šah. Još jedan kako me Bog dao. Kad si počeo suditi pojedinima, će da ja utefterišim i ja ne opravdam. Utefteriši. Prijatelji, utefteriši, neopravdani, šta ti kažem, gužva, drži, prži, pa bežanija, dama H6 DN, preko Ibrske bežim, pa se vraćam, pa idem, znaš, šta ti kažem, kasno, kasno sam počeo, da, da, to si upravo, mnogo kasno zemljaču, utefteriši tamo da sam dužan, utefteriši tamo zemljaču da sam dužan, good game, sir, good game, utefteriši tamo, da, da, baš sam kasno počeo, počeo sam u pola 10, da, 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 utefteriši tamo, šta ti kažem, obični stream negdje između 7 i 8, sad je već pola 10. Sada malo te ne treba bude kraj streama, ali dobro, još malo će da bude, veruj mi ti. Veruj mi, tako mi ludo trebaš, ali reći dve. Pusti cecu, zemljače, pusti cecu. Pusti cecu, je. Čekaj, stani polako, je. Čekaj, stani da vidimo ovaj primjer. Sam vidio, dobro, tere vozi dalje, je. Čekaj, stani da vidimo još koliko radim, moram da brišem. Taman imamo vremena za, bukvalno, dva puzzle. Znači, što je još 10 minuta, možda popričamo posle toga i to je to. Znači sutra, kao što sam rekao, ako budem uspeo da stignem, uveče na stream, znači doću kasno kući sigurno, 9, 10, može 11, ako budem došao pre 9, bit će streama, ako budem došao posle toga, da znate, neće biti streama. Svako dobro, živjeli. Čekaj, stani malije žedani. Čekaj, stani malije žedani. Hvala ti puno, 0912100, hvala ti puno, čuvajte mane za sutra. Još jednom sam rekao, čuvajte mane za sutra uveče, ako, da kažem, bude bilo streama, ako ne, izbacit ćemo sve mane utorak uveče. Skini sat, skinuo si sata, baba. Ne, sat je ovde, zemljače. Sat je ovde, zemljače, sat je ovde. Debe sata, eti. Pa debe sata, alo baba, alo baba. Još dva puta ovako i zakasnit će metla, eti. I radit će metla, eti. I radit će metla. Pa dobro, eti. Nek radi metla, eti. Nek radi metla, zemljače, me dobro, nek radi metla. Čekaj, stani da se prepakujem, eti. Ne, ne, sve super, sve super, teraj vozi dalje, znači kako se kaže, čekaj, stani, moram da ga odvedem na more. Pojedem, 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 a da ne znam da će biti sutra tu bolje večeras nešto, nešto nego sutra, pa dobro, ajte. Šta ti kaže, zemljače, šta da ti pričam kad sve znaš? Šta da ti pričam, moj dobri zemljače, kad sve znaš? Šta ti kaže, pa dobro, čekaj, stani, ima dana, ajte. Ima dana, vodit ću te na more, zemljače. Čekaj, stani, kako se smije me, maline magarinjo. Sunce li mu magarinjo sto? Još jednom, kako se smije me, maline magarinjo. Njih, moj maline magarinjo. Hoćeš ti, prijatelji, da predaš ili ja da skidam kajše? Jeli, prijatelji, ćeš ti da predaš ili ja da skidam kajše? Čekaj, stani, ti stvarno misliš da sam ja postao doktor na lepotu, a? Šta hoće, kaže, nisam lep. Fen, češalj, papilotne, sve da spremiš. Čekaj, stani, pojedem ovde nešto. Čekaj, stani, prijatelji, razvuci pitu, je. Čekaj, stani, razvuci pitu. Čekaj, stani, da namestim frizuru, je. Čekaj, stani, oprosti, izvini, da namestim frizuru, je. Znaš kako se kaže, oprosti, izvini, samo da namestim frizuru, je. Fen, češalj, papilotne, zemljače, sve da spremiš. Te ja dovatim pa da vidiš. Čekaj, stani, ovde jedan je. Čekaj, stani, ovde jedan, prijatelju. Čekaj, stani, moj malini magarinjo, kako se smijete. Gde je moj malini magarinjo? Suce li mu poljubim? Čekaj, stani, ovde pojedi me. Izvini, nisam vidio, je. Oću, majko, oću. Oću, majko, hoću. Zemlje Srbije, grit, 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 pojedem jednom je. Čekaj, stani, prijatelju, pojedem jednom je, razvuci pitu, je ti. Jel ti ovo igraš sad trenutno? Ne, zemljače, rešavam primere na chess.com koje se zovu Puzzle Rush.
Rešavam primere zemljača moji dobri koji se zovu Puzzle Rašit. Za 5 minuta da rešiš što više primjera, ali samo pre podne. Spavam danju, spavam noću, spavam danju. Naviko sam ja na noćni život, od mene je i Bog digao ruke, baš me briga. Ma boli me uvo za sve, ma imam svoje sne, moj Walkman je pod jastukom, zaluđujem se s muzikom. Ma boli me uvo za sve, ja imam svoje sne, čekaj stane šah, šah, šah je. Brat moj, kako dobro igraš, ovo ovako brzo je. Pa ne igram zemljače brzo, nego neke pozicije, znaš, ono, vidim u nas neke pozicije, čekaj stane, idem po taksije. Čekaj stani prijatelj, idem po taksije. Jel treniraš šah ili je? Da li treniram šah? Pa ponekad pre podne, a ponekad popodne. Čekaj stani, vidiš da će zemlja gdje me odvede na more. Pojedem? Čekaj stani, pojedem ovdje. Čekaj stani prijatelj, pojedem ovdje. Još jednom da pojedem. Čekaj stani, pojedem ovdje. Čekaj stani, izađi na 5 minuta. Čekaj stani, izađi na 5 minuta. Taksi, taksi, taksi. Oda, uuu. Čekaj stani, vrati se meno. Ovdje se jede ko na slavi. Čekaj stani polako. 24 došli kam, gdje si zemljače, šah ti je prijatelj, šah, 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 pa valja ću da te odvedem na more ovdje, valja ću zemljače da te odvedem na more, čekaj stani prijatelj, visi ovdje, čekaj stani prijatelj, visi ovdje, čekaj stani prijatelj, visi ovdje, u lepa, u tefteriši tamo jedna lepa, u tefteriši tamo, trenira svaki dan po ceo dan, svaki dan prijatelju po ceo dane, to radim kao dragstori, radim prijatelju kao dragstori, vidi ovo šah ovdje, jedan, kako me Bog dao, samo da te pitam, ej, da te pitam, u, jedna lepa, u tefteriši tamo jedna lepa je, u tefteriši tamo još jedna lepa, skakača je tri, će da prijatelji, u, H5 u tikvu je, G5 hoćeš kafu, H5 u tikvu, gdje ćeš prijatelju, gdje ćeš ti prijatelju, šah ti je ovdje jedan, kako me Bog dao, vidi ovo, pobeže čovjek, šah, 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 što bi rekao naš narod, ume samo da se derajete, što bi rekao naš narod, ume samo da se dere, i šta sad? Čekaj, stani ovdje jedan, čekaj, stani ovdje jedan, izvini, nisam vidio, et. Lik nije normalan, to meni da kažeš. Što si juče igrao D4 u tikvu? Pa juče je bilo prijatelje na 1 minut. Juče je prijatelje moji bilo na 1 minut, zato sam igrao, da kažeš, D4 u tikvu. Znaš, pošto neke pozicije moraš brže da rešavaš, razumeš? Šah, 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 nikom ništa. Šah tu, šah tu, pa valjda ću da ga odvedem na more. Valjda ću da ga odvedem na more, opanak je došao kao, da si zemljače. Čekaj, stani šah, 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 šah. Valjda ću ovog zemljaka da vodim na more. Valjda ću prijatelj ovog zemljaka da odvedem na more. Visi tu u nekim pozicijama. Visi baba tu u nekim pozicijama. Nema mate za 3 sata. Sad si našao sudije da sviraš sunce ti poljivim sudijsko. Čekaj, stani idem po taksi. Čekaj, stani, ne, pa uzmi DNN F4. Pa uzmi DNN F4. Sunce ti poljivim, uzmi DNN F4. Vidi ovo, visi cela tabla. Stani, koji su naši sunce ti poljivim? Čekaj, stani, koji su naši? Kralih 8, pomerim se, dobro. Čekaj, stani, pojedem, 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 teraj vozi dalje. De, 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 de. Šah, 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 šah. I nema mata za 3 sata. Čekaj, stani, jedan, da vidim kako dišiš. Topa je 8 i dame G7. Good game, sir. 45, 45. Opanak je došao, Hune je došao. 1954, došao je kralih. 10 zemljače, kako si, što radiš? 45, znači, dobro je, dobro je. Još uvek nisam za penziju zemljače. Good game, sir. Znači pojedem na F4, ili G4, pardon, G4, izađe na 5 minuta. Ja se zbunim koji sad kada rešavam, kako da se zbunim zemljače kada ovatim to pucaje. Pa nije H4 isto, pa nije, znaš, ima međupotez da me vodi na more. Motiv preopterećene figure, pojede, pojede, to je to. Kaže, ajmo još malo pa 50, pa kako prijatelji, ne mogu dođem do 50, ni sudski. Kaže, da platim, ne mogu da dođem do 50. Da platim zemljače, kažem, hoću da dođem na 50, evo, častiću, ma nema šanse zemljače, ma nema šanse, 45, 46, 47, 48, 50, cijene je to, plafon da padne, verujem je, da Blade X je došao na 10 zemljače, znači, pazi, da dođem do 50, bukvalno plafonjerke treba da padne, pazi šta ti deki kaže, pazi, slušaj oca životinjo, pazi, da dođem do 50, pozdrav šampione, ja sam običan čovjek, dobro večer, Marko, 100, Marko, 100, 100, 100, 100, hvala, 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 hvala. Rekao sam, bacite sve sutra ili utorak. Hvala puno još jednom. Nemojte ljudi bacati ni drvlje ni kamenje. Nemojte ljudi, još jednom ponavljam, nemojte bacati ni drvlje ni kamenje. Treba mi za ponedeljak, utorak. Hvala vam puno, još jednom ponavljam. Čekaj, stani, taksi, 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 taksi je. I pašće plafon. Ba nek padne plafon, jer šta ima, ima namestit ćemo. Ma namestit ćemo plafon. Da li je problem da se namesti plafon? Čekaj, stani, pojedem nešto. Jovki je došao na kanal, gdje si zemljač? Kako si, šta radiš? Nema te da se vratiš.
čekaj stani, da, komšije će da me biju zbog preglasnog rock'n'rolla, spominju mi familiju, teraju me, dođe vola, čekaj stani da pojedem nešto prijatelju, vidi ovo je, a taksista što će da krene to tebe prijatelju ne zanima, taksi, čekaj stani jedna lepa matna slika, eti. A ovo koliko ljudi, 200 ljudi na streamu, sunce da ti poljubim, dobro večer svima, dobro došli u moj kanal, poštovanje, kako se stradite, molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtčs, na trovo.live, također dtčs, ako vam treba tren šaha, molim vas, preporučite me i kontaktirajte me na tasfd.hotmail.com, da napravimo saradnju, da kokamo kokice, vidi ovo je ti. Čekaj stani, koji su naši, sunce da ti poljubim, kako da se, ovde će da radi Grčić i Milenka prvi deo, čekaj stani, pojedem je ti. Čekaj stani, jedna žrtva je. Također, ako želite majice sa natpisom DTCS pozadi, napred, da piše nešto što sam vas zasmeo, nadam se da sam vas zasmeo, molim vas, kontaktirajte me preko društvenih mreža Facebook, Instagram i također tasfd.hotmail.com. Pivo, da napravimo saradnju, da se družimo, šalimo, zezamo. Čekaj stani, pojedem ovde. Čekaj stani, oprosti, izvini u srcu. Deki, je li veća razlika između 1600, 2000 ili 2400? Velika razlika, prijatelj, velika razlika. Veruj mi, tako mi ludo trebaš, ali reči dve, taksista, zemljače. Nema tu razlike, zemljače, samo rad. To, prijatelju, mora da pucaj, nema tu, znaš, neke razlike. Pazi sad ti neki kaže, čekaj stani, da ovog zemljaka ja odvedem jedno 10 dana na more, znaš, treba mi, ovde se traži zemljače karta više kad vodim ljude na more, samo da znaš. Vidi ovo, brate meni. Vidi ovo, sunce ti poljubim, vidi ovo, gde ove ljudi nalaze ove ideje, mi nikad neće biti jasno, iskreno je ti. Gde ljudi nalaze ove ideje, to mi nikad neće biti jasno, čekaj stani na jedne, dogura sam na 1600 za 4 meseca koliko igram. Hvala ti puno, odakle sam? Iz zemlje Srbije, Beograd, hoću da leta da obacim 2000, doći ćeš. Kakav si ti Bog igraš šah na trovoj? Pa zemljače, ne znam ništa drugo je ti. Ne znam zemljače ništa drugo, nisam Bog, nego sam običan čovek. To da se utefteriši tamo, nemoj posle da bude da nisam rekao, razumeš. Nemoj posle moji dobri zemljače da nisam rekao da je Dejan ovakav, da je Dejan onakav i tako dalje. Čekaj stani visibaba.com. Čekaj stani prijatelji visibaba.com. Čekaj stani prijatelji visibaba.com. De, grit, gric. Čekaj stani gricko i micko. Čekaj stani treni za novine. U novine, jedna lepa je. Čekaj stani utefteriši, jedna lepa je. Vidi ovo je. Šah. Prijatelj, ovde ako te ne matiram, ja ne znam da ću je. Jedna lepa matna slika, eti. Vidi ovo, dama F2, SG3, nema mate. Što bi rekao naš narod, ume samo da se dere, eti. A te li ozde, ne mislim ništa loše, razlikuju su svih igra šah, tako da respekt, hvala ti puno, zemljače. Samo da ti kažem, uvek sam bio, da kažeš, drugačiji od ostalih i uvek ću biti drugačiji od ostalih. Samo to, tamo, ako molim te, ako nije problem, da utefterišeš. Ako nije problem, znaš. Znači, znaš, ne znam ništa drugo da znam, radi bi nešto drugo. Evo, na primjer, prodavaću kokicu knezu. Kaže, gospodine, čime se vi bavite u životu? Demontažno-montažnim radovima. Fide majstor, inter majstor, vela majstora. I tako dalje. Čekaj, stani polako. Šak ti je prijatelj. Tu, nikom ništa. De, šak ti je ovde. Vidi ovo, šak ti je ovde. Pa vidi, nisam video. Prosto, izvini, nisam video, eto. Oprosti, izvini, nisam video, eti. Gde si zemljače, kako si straviš? Šak ti je prijatelj ovde jedan. Moj dobri šak ti je ovde jedan. Ili šak ti je ovde jedan, vidi ovo, eti. Čekaj stani ovde jedan, eti. Čekaj stani ovde još jedan. Da li mogu da vratim sunce ti poljubim sudisko? Da li mogu da vratim? God game, eti. Evo ga, eti. To meni da kaže zemljače. Dobro, evo ga još jedan stručnjak koji je došao da me vređa, psuje... Zemljače, izađi napolje, i tako dalje, eti. Dobro, to meni da kaže zemljače. Ajde, izađi ti napolje, eti. Ajde, izađi ti napolje. Nema psovanja, nema vređenja na mom kanalu. Idemo dalje, eti. Odmah u sekundi metla, eti. Nema vređenja, nema psovanja na mom kanalu, to sam 100 puta rekao. Ovde smo da se šalimo, zezamo, družimo, napravimo saradnju, nasmejemo, naučimo nešto, ali ovako vas molim, nemojte dolaziti na moj kanal ako ćete me vređite. U sekundi radi metla, to da znate. Pivo! Nisi platio kartu zemljače. Čekaj stani, šak, pojedem. Jer to čelična? A, metla, sine, i prijatno izjenje. Odmah metla.com, ćao zdravo. Ma odmah, prijatelju, metla.com, pa ti dokazuj do sutra. Dobro, teraj vozi dalje. To je to, taman.
rekao sam sat vremena, tamo možemo malo da popričamo. Kao što ste videli, malo pre smo rešavali na chess.com, puzzle rush, da vidimo neke ideje, motive, planove. Ovde učimo da vi tamo negde što kaže igrate. Kad budete igrali vašu partiju, se setite, kaže, to sam video kod Deke na kanal, motiv, odvlačenja, preterećena figura, oslobađanje polja, oslobađanje dijagonale, dirigovanje, vezivanje, džabe figura, matne slike, slab kralj, i tako dalje, i tako dalje. Deki, zamislite kako, da, dobro, sve super, aktivna metla, dobro, sve super, nije valjda već kraj. Pa jeste, znači imam, znači, malo pre sam došao, i sada, već malo te ne moram da idem, ujutru ste mnogo rano, vraćam se kasno uveče, baš je neka gužva ovih dana, sunce ti poljubim, baš je gužva.com, ali dobro, još jednom, hvala vam puno svima za sve i na svemu, od sveh srca vam hvala, a srce samo ovako, dimba dimba, molim vas, zapratite me na YouTube-u, dtchess, na trovo.live, takođe, dtchess, ako vam treba trener šaha, molim vas, kontaktirajte me na tasevdnethotmail.com, da napravimo saradnju. Hvala vam puno, šedo, možemo malo da popričamo, što kaže, i 10 minuta i moram da gasim, visi baba, visi zemljače, visi baba, eti. Pozdrav, zemljače, pozdrav, veliko pivo, što imate cokova, pivo. Kako izgleda čas kod tebe, eti? Možemo sve, sutra, ručni, ne znam, ću tići. Kako izgleda čas? Igrate vašu partiju, da kažemo, preko Skype-a pričamo, ja govorim, imate tu ideju, sa idejom, da kažemo, kad odigrate neki potez, sa idejom, to i to, znači to je moj način rada. Igramo, gledamo, analiziramo. Pa čekaj, došao, da, pozdrav za Tijenu, pozdrav za sve ljude, pozdravete. Čime se baviš, majke ti, kokam kokice, u knezu, radim demontažno-montažne radove, vodim ljude na more, držim časove šaha, radim stream šaha, i tako dalje. Ti treba za novine, samo javi, znači nije problem, eti. Znači, znaš, nije problem, ako ti treba za novine, samo javi, eti. Samo kaži, samo mi pokaži, i tako dalje, eti. Teraj vozi dalje. Hvala ljudi, dobro večer, svima ste tu, šta ima nam, šta zašao? Hvala ljudi, da li ste tu? Možemo da popričamo malo što kaže, ili da polako motam kablove, što kaže. Ili da polako motam kablove, eti. Pitaj što misli, da, hoćeš kafu, G5, kaže G5 hoćeš kafu, eti. Kako se zove, G5 hoćeš kafu, G5 hoćeš kafu, eti. Tako se kaže, G5 hoćeš kafu, eti. Dobro, super, još jednom, hvala vam puno ljudi, svima, za sve i na svemu od sveg srca, svako dobro, čuvajte se, vidimo se, pozdrav, laka noć, pivo!